Je 11 sati, vreme je za prvi obrok. Klas, odnosno kukuruz i 4 kuvana jaja. 1 sat, napravit ću puter od kikirikija i 3 keksa plazme. 100 grama kikirikija. Voda. Malo sam više stavio vode, ali nema veze. Malo je više tečno, ali bit će super. Oko 4 sata je ručak, čorbica od pilećeg mesa, zatim ovde ima sve pomalo. Ovo je svinjsko meso, ali vrat, zatim malo krompira, malo plavog paradajza, sve ima tu pomalo od povrća. 2 puta po 130 grama belog mesa, spremno je za ureru. 6 sati, dan odmora, nema treninga, dan ishrane, tako da je vreme za krompir pire, 100 grama belog mesa i 2 kuvana jaja. 9 je sati, 4 kuvana jaja, kiseli krastavci za salatu i šolja i jogurta. 1 sat, obrok pred spavanje, 100 grama belog mesa, 150 grama mladog sira i jedna paprika kao salata. Videli ste još jedan dan celodnevne ishrane za dodavanje mišićne mase. Do sledećeg videoklipa, sportski pozdrav!